prilika je da kažem šta mislim, to jest da pohvalim i podržim ovaj sajt koji se zove Sva ta muzika, zato što se tu radi o nečemu što je jako bitno za ovaj grad, to jest za Suboticu, da se na jednom mestu u sledećih 2, 3, 4, 5 i možda i više godina oformi jedan veliki dokument o tome ko je šta ovde svirao u ovom gradu, kako je svirao, gde se sviralo, kako je bilo tamo još posle Drugog svetskog rata, da li je smelo da se svira ovo ili ono, da li je zabranjivana muzika i tako dalje. Ima tu divnih priča, samo treba se svih tih ljudi setiti, a naravno kako se približavamo ovom vremenu, ispratiti sve ono što se događalo i krajem prošlog veka i 80. 90. prošlog i sad naravno i ovaj novi vek. Tako da, drago mi je što sam to vidio da postoji i da neko u ovom gradu misli o tome.